je, moramo priznati, pomalo neobična emisija, jer je naš sledeći gost umetnica Elektra. Duetom koji je radila sa Angelinom, Lepa sam, podigla je estradu na noge. A samo za naše kamere pričala je nešto više o njihovoj saradnji, ali i o njenom načinu života. Srbiju poslednjih dana trese dvojac. Elektra i mlada pevačica Angelina sa pesmom Lepa sam pomerile su muzičke granice. Elektra Elit nam je otkrila kako je došlo do ove saradnje. Ja reči nemam koliko je to divna saradnja bila. To je bila ljubav na prvi pogled. Ne, prvo na telefonski poziv, znači u roku 24 sata mi smo već imale završenu priču. Pesma je već bila spremna, koju je ona davno napisala, eksperimentalna pesma. Kad mi je rekla par stvari, znači to je bilo to, znači muzika, znači ja sam, što sam imala u glavi, ona je to već imala na papiru. Znači umetnik, čovek, oduševljena. Rekla nam je zapravo ko je Elektra. Ja i ti, inače, kad smo se upoznali, to je isto bila ljubav na prvi pogled. Nećemo da pričamo one sitnice. Ne, neće da se nastavi. Elektra je mnogo jako, teško ime, koje ne može svak da iznese. Meni baš priliči, Elite nema nikakve veze sa mojom imovinom, mojim novčanikom ili nekim drugim stvarima, to je znači samo neka propratno prezime, neka priča šta bi, pošto su logo je EE i tako je došlo do Elektra Elite. A onda nam je ispričala i kako je zavolala muziku. Ja godina malo nemam. Znači, neko sam ko se razume u muziku, ko voli muziku, svaštara sam velika što se tiče muzike, znači slušamo, znači od, ne znam kako da ti se izrazim, znači kako se ono kaže, od Džanija do, ima nešto, od Stoje pa do... Ne, ima nešto drugo, od Silvane do Nirvane. Tako, od Silvane do Nirvane. Mnogo volim narodnu muziku, znači ova priča je znači bila eksperiment, pesma definitivno namenjena meni, fenomenalna na Angelinino insistiranje, moj glas je kao vidite sasvim drugačiji, međutim to je bila priča, znači electro deep voice, uradili smo ga više nego dobro. Jeste malo grublje, ali to je to ono što se u svetu traži. Nadam se da, pored onolikih pozitivnih i negativnih komentara, ljudi će da vide, znači, sad pošto znaju već da sam transrodna osoba, znači, još kada mora malo da se sluša. Pesma nije dosadna. Pesma te tera da slušaš više puta. Muzika, to postoji tu orijenta. Čak što više, ne znam da li ste primetili, Užičko kolo. Živela Srbije, jel da? Pošto je otkrila da je transrodna osoba, Srbija je i dalje pomalo zatucana za neke stvari, pa nas je zanimalo kako reaguje na komentare koji su negativni. Pa znaš kako, u inostranstvu se ne susrećem sa tim komentarima, znači ovde se ne susrećem sa takvim komentarima. Prvo što se susrećem to je sa ljudima preko, upravo sad preko YouTube-a, znači zbog komentara, koje ja ne čitam, nego čita moj menadžer, inače ne želim da čita komentare, znači nastavite da me hejtujete, stvarno mi ništa ne znači, jer ja znam ko sam, šta sam, šta sam prošla, šta sam napravila u životu, znači mnogo sam, verujte mi, toliko sam jaka, psihički, pa i fizički, nisam baš niska, jel da, tako da neka nastave ljudi, ali pesma je toliko zdrava, znači, pored situacija koje su nas zadesile što se tiče korone i ostalih problema, pojavila se pesma koja priča o lepoti, koja priča o Bogu i sad neko se pronalazi, znači, da hejtuje tu pesmu. Verujte mi, znači, stvarno smešno i jadno. Pevačici mnogi govori da liči na našu pevačicu Svetlanu Cecu Ražnatović. Mnogo mi ljudi kaže, ali to nema lepšega komplimenta nego kad ti neko kaže da ličiš na Cecu. Ceco, eto, ako gledaš, obožavam te, volim te. Pa ima malkice, ja malo ono kao tamna kosa, ona tamna kosa, pogled možda taj... Što oko očiju ima to. To mačkasto i tako to. Hvala u svakom slučaju, kompliment je na mesto definitivno, znači ja obožavam Cecu, znači... I tako dalje.
Ona je nekada bila u braku, a za svoju bivšu suprugu i decu kaže da su i sada najveća podrška. Čerka 19 godina, sin 15 godina, evo će, pošto nemojmo i tajni, ja sam jako direktna, otvorena, čerka mi se zove Diva, pravo ime Diva, sin mi se zove Oskar, oni su mi podrška, znači van serijska podrška, znači to su moji temelji, to su moji stubovi, to je moja jačina, znači ne postoji taj ko može mene da pomeri, jer meni i bivša supruga, pošto sam bila oženjena udata, jel da, stoji iza mene, tako da verujte mi, toliko sam srećna i ponosna, znači na sve prijatelje. Ono što malo ko može da poveruje jeste da je Elektra sa svojom bivšom suprugom u odličnim odnosima. Pa neću da kažem najbolje prijateljice, ali recimo druga najbolja prijateljica, verujte mi, znači verujte mi, mnogo smo dobri mozi, čak što više ja joj dajem savete što se tiče frajera, tako da od mene ima mnogo više da nauči nego od nekoga drugog. Znate kako, trans, nemojte da zaboravite jednu stvar, trans uvek ide ispred žene, jer trans razmišlja sa muškom glavom. Razumete? Znači, tako je, znači, meni je u glavi biznis, raditi, praviti pare. Znači ona muško, znači muška glava kako funkcionira. Glava kuće. Glava kuće, glava porodice, tako. I to je to što su, to su te neke stavke što je mnogo, mnogo, mnogo brže napredujem nego žena. Morali smo malo da začinimo priču, te nam je naša draga Elektra rekla i kakvi muškarci joj se dopadaju, kao i kakvi je muvaju. Jo Bože. Ne znam koliko ste vi informisani, inače ko se loži na tranže, transrodne osobe, transvestite i tako to, to su stvarno hetero muškarci koji vole ribe, koji imaju žene i tako to. Znači, gej populacija se ne loži na mene. Znači, gej populacija traži ono što tražim ja, životinju dobrog frajera, me razumete? A ja se ložim na besne, ne na besne, ja volim onako malo sirove momke, znači opasne momke. Što ste rekao, lumberjack? Blackjack šta? Ne, lumberjack, drvoseč. Drvoseča, ljubavi, ništa bez drvoseče. Ne onoga iz Cecinog spota, ali tako, ima i par dobrije frajera, par dobrije sportista koji su stvarno top, top. Za kraj, ona nam je otkrila i svoje dalje planove. Pa ne bavim se ja samo sa muzikom, znači ja imam neki svoj biznis, ali ovo je nešto, ja sam sama sebi rekla pred ovu situaciju kad je u Švajcarskoj počela korona i te gluposti, kažem, samo da prođe korona, ma izbaci vam bre pesmu. Ja se sad šalim sa drugaricom, kažem, posle pesme još ti obećajem jedno, kažem, izlazi mi pornić. Kaže, on, sad ona mene zove pre par dana, kaže, ti nisi zaboravila šta si mene obećala? Zone, kažem, dobro, važi, polako. Ja, obrno to ide, obično ide kao da izdaju. Prvo pornić pa pesma. Pa znaš kako, ja prvo da pokažem, znači da sam rasna dobra riba, pa onda posle, znači da biramo toga frajera koji će da bude u tome drugom delu.